Život ih je već usmerio ka osamostaljenju. Od 18. godine napuštaju sistem socijalne zaštite u hraniteljskoj porodici. Zato je i radionica koju je održala Snežana Nerić-Ivanović, motivacioni trener, pažnju ove dece usmerila na to kako da traže posao, kako da se pripreme za razgovor, ponašaju, obuku, kako bi na pragu mladosti iskoristili ukazanu šansu. Primorani da pre svojih vršnjaka odrastu i saznaju šta je odgovornost, ovi mladi ljudi već znaju gde vide sebe u budućnosti. Ovo predavanje mi je mnogo pomoglo, mislim, u smislu da imam više samopouzdanja, da verujem u sebe, da sutra znam kako treba da razgovaram sa poslodavcem i da to nije ništa strašno, pa čak i da pokrenem svoj biznis, mislim da je to sada deluje mnogo lakše i jednostavnije. Da li ti imaš neku ideju čime bi se bavio, pa makar i tako ortački? Naravno, otvorio bi neki restoran, inače ja sam konobar, za sada i planiram da otvorim neki restoran, tako da budem... Preduzimljiv? Da. Je pomoglo predavanje danas? Naravno. Moram da se pohvalim da je ova grupa zaista izuzetna i ono što je mene oduševilo jeste da su njihova očekivanja toliko realna da zaista nemam reči. Znači, grupa je jako kvalitetna, jako su dobri ljudi i imaju zaista realna očekivanja. Posle jednodnevne radionice mladi iz hraniteljskih porodica očekuju sertifikati koji će prilikom konkurisanja za posao biti koristan dodatak CV-u. Iako su u odnosu na svoje vršnjake mnogo puta osetili gorak ukus života, to na pragu osamostaljenja za njih predstavlja prednost, jer niko bolje od ove dece ne zna šta znači osloniti se samo na sebe i verovati samo sebi.